Tri godine nakon otvaranja kompanije, oko 1200 zaposlenih članova njihovih porodica i dece obeležili su Dan Kontinentala. Uz svečani ručak, pored fabričke hale, osveženje i zvuke benda Girl Between a Maniacs, kompanija se na ovaj način zahvalila svojim zaposlenima na trudu koji su uložili između dve proslave. Danas slavimo Dan Kontinentala, ovo je druga po redu ovakva proslava i jednostavno želili smo našim zaposlenima da se zahvalimo za sav trud koji su uložili u ovu kompaniju. Mi u Subotici postojimo već 3 godine, to jest ulazimo u 3. godinu. Kompanija je od samog početka smo onako krenuli od jedne poljane i izgradili smo sve ovo što imamo ovde i sve to uz pomoć naših zaposlenih i ovo je naš način da im se zahvalimo. U kompaniji su posebno ponosni na činjenicu da njihovi zaposleni imaju oko 300 dece za koje je organizovan poseban program sa radionicama i predstavama na temu ekologije, likovnim takmičenjima i edukacijom za bezbednost u saobraćaju. U suštini naša kompanija jeste jedna mlada kompanija. U suštini mi imamo zaposlene koji imaju između 30 i 35 godina, kažem to je neki naš prosek. Danas je ovde prisutno oko 300 dece. Ono što je veoma interesantno da imamo i prve konti bebe gde se prosto rodila ljubav na radnom mestu, tako da smo veoma ponosni i na taj segment našeg poslovanja. Na Danu Kontinentala proglašeni su i najbolji na ovogodišnjem fudbalskom turniru Strast za pobedom, koji je takođe organizovala sama kompanija, a učestvovali njihovi zaposleni.